Nakon burnog perioda, Dragojević je srećni što je Dejan konačno pronašao mir, a ovim zadrugarima su večno zahvalni. David i Biljana rekli da Dejan zapravo zna šta radi i da je napokon progledao posle Dalile. U toku je izbacivanje, voditeljka Dušica u studiju je ugostila majku i brata Dejana Dragojevića, Biljana i Davida Dragojevića, kao i prijatelja Saleta glumca ovonedeljnih nominovanih takmičara. Gosti su ovom prilikom prokomentarisali intervju Aleksandre Alex Nikolić. Zaboravila sam šta je pričala, rekla je Biljana. Sviđa mi se šta je rekla, a svakako njih dvoje ne mogu da se porede. Ova je pozitivna, a ova je stvarno načor. Super, sve se izdešavalo tako, to je sreća u nesreći. Posle svega je progledao, rekao je David. Da li će biti napadnuti od strane zadrugara, pitala je Dušica. Šta unutra da se radi drugo, moraju da pričaju nešto. Svako ima drugačije mišljenje, pametan je on, rekao je David. Jedno drugom prijaju, što njemu sad prija? Prija mu i Sandra Rješić, Đedović i Fran, ali je to opet nešto drugo. Zahvalna sam im do kraja života, rekla je Biljana. Ona tačno zna šta radi sa njim i koji će potez povući. Radila je sve lukavo, dodao je David. Od cara može da očekuje takvu reakciju, rekla je Dušica. Ako ima pored sebe osobu koja izaziva to ponašanje, naravno da će da eskalira. Zato je Aleksandra prija Dejanu. Nije napeta i ne pravi mu nikakve tenzije. Mnogo je bitno što razumiju situaciju. Kako god bude, za sada je okej, objasnila je Biljana.